Samo da ti to kažem, Dine, mali si, imali smo na Bojana, Nadija, a sad je vreme na tebe. Adi, Adi Žučka, Bojan, Čičko i sada Din Klopka. Vreme je da uradimo na tebe, dis ovaj sad, sad. Ovaj dis ćemo raditi na tebe sad. Išli smo u školu, ali... Onda se tam praviš idiot, onda ideš i gledaš u torbi, ima li šta, vidiš nemaš, vraćaš se kući, ideš kući i onda kažeš, o mama, zaboravio sam torbu, ali onda ništa, nije bio soku, hajde opet omiš da idemo plivati i se malo razbijati, zato što će... U školi sada na tebe prodrigivati svi, na tebe prodrigivati svi, ovaj pas ćeš ti takav imati, ovo je igračka, ali nema veze, zato što sada kreće moje vrijeme. Ovaj motor je bio 100.000 maraka, ali mislio sam da je pravi, a nije bio pun karata. Dine. Snimaš glupe klipove, nikad ne snimaš skečeve, zato što si glup, znaš koliko meca ima subscribera od tebe, više 100 puta. A PewDiePie, neću da govorim sad njega, Daniel je mislio da je mašin deda, onaj PewDiePie, a to je bio mašin tata, ali nije on PewDiePie, nego je mašin tata, ali skroz liči, Dine, ali ne trebaš da se fališ time kako si bio u Tajlandu i ja sam bio i u Americi, išao sam u Chicago, išao sam u Hollywood i malo u Rilalo. Ovaj dis završava se, ovaj dis završava uskoro, a to je sad.